jedan moj novogodišnji seminar koji sam pripremio za vas i koji ću vam sada pokazati. Dakle, današnje teme koje ćemo proći u ovom seminaru, samo da ja polako uđem. U današnjem seminaru proći ćemo neke od tema koje ste vidjeli i koje sam vam rekao da će biti mnogo, mnogo dobre, zato što ovo su teme koje zapravo ja praktikujem u svakodnevnom životu i izvukao sam nešto, ajde kažemo, deo stvari koje ja smatram da su ne samo dobre, nego da su meni mnogo pomogle u životu, a ja ću to sada preneti na vas i imat ćete zaista jako moćne stvari da naučite. Samo da vidim kako se ovo minimizira. E, to. Dakle, pre svega dobro došli na online seminar Master privlačnosti. Nazvao sam seminar Master privlačnosti zato što izuzetno smatram da će vam koristiti. Pre svega, šta želim da kažem? Želim da vam kažem da ugasite telefone, da isključite bilo kakve uređaje po kući koji će vam remetiti pažnju. Znači, ukoliko vam je upaljen televizor, radio, klima, uređaj, zato što čovekov fokus odlači svaka stvar i postaje jako teško se vratiti u flow učenja i slušanja kada nešto radite. Znači, sve to pozatvarajte, pozaključavajte se, stavite slušalice kako bi bili u što boljem i u što većem fokusu, jer su ovo informacije koje su zaista značajne. Ne znam šta očekujete od ovog seminara, ali ja iskreno očekujem brdo dobrih komentara nakon ovoga i očekujem da naučite zaista mnogo moćne i kvalitetne stvari koje ću vam ja danas u ovom seminaru izneti. Dakle, dobrodošli još jednom u online seminar u kome ću vam pokazati kako možete da uspete i napredujete na vašem putu i naučite jako moćne i zanimljive stvari. Dakle, tema broj 1 je vrhunsko samopouzdanje. U ovoj temi otkriću vam i pokazat ću vam tajnu kako da izgradite i da imate duboko samopouzdanje, odnosno veru u sebe, kada god vam zatreba u životu. Također ću vam pokazati jednu vežbu koja je idealno moćna za vaše samopouzdanje. Ta vežba će vam na neki način otvoriti oči jer se sastoji iz dva dela. Dakle, radit ćemo neku vežbu. Pre svega, hajde prvo da vidimo nešto. Pokazat ću vam dva ključna koncepta koja su vezana za vaše samopouzdanje i bez kojih vaše samopouzdanje ne može da funkcioniše. Kao i uzroke koje utiču na vaše samopouzdanje da se smanji ili poraste. Znači, koja su to dva segmenta neophodna za vaše samopouzdanje? Možda ste razmišljali o tome. Znači, prvi koncept iz čega se sastoji vaše samopouzdanje je stanje verovanja u sebe. Znači, koliki je nivo vaše vere u sebe, u vaše sposobnosti, vaše stanje pouzdanosti u sebe i svoje kapacitete na svim nivoima. Dakle, to je ono, kratkim rečima, koliko ste vi svesni sebe i koliko u određenim momentima života, kada nešto radite u bilo kom segmentu, vi verujete u sebe, svoje sposobnosti, koliko ste pouzdani u sebe i koliko zaista možete da se oslonite i da verujete sebi u nekom segmentu vašeg života. Drugi koncept iz čega se sastoji samopouzdanje je stanje sreće, odnosno rasterećenosti, zadovoljstva i bez blokiranosti i ograničenja u bilo kom segmentu. Dakle, šta hoću s ovim da vam kažem? Hoću da vam kažem sa ovim da vaše samopouzdanje, znači, zavisi od ova dva ključna dela. Stanje vere u sebe, koliko, za primjer, u ovom trenutku vi verujete u sebe i koliko je vaše stanje sreće i rasterećenosti. Za mene stanje samopouzdanja znači kada nemam nikakve poteškoće i nikakve blokade, odnosno crne misli ili negativne misli ili negativne očekivanja ili negativne predrasude koje će me blokirati i sprečavati u onome što želim da naumem. Znači, setite se zadnjih puta kada ste se osjećali jako, jako, jako srećno, rasterećeno i zadovoljno,
tada, kada ste vi srećni, rasterećeni u zadovoljni, tada vaša vera u sebe može da dođe do izražaja, jer vi tada ne verujete ni u šta loše. I u tom trenutku, kada se osjećate srećno, rasterećeno i zadovoljno, vi zaista možete lagano, opušteno da pričate sa ljudima, da se družite, da razvijate vašu komunikaciju, da priđete devojci ili bilo šta da uradite, zaista nemate nikakav problem zato što ste rasterećeni i niste blokirani u vašem umu i u vašim emocijama. Šta to u stvari znači? To znači da pre svega vi više verujete sebi nego drugima. Znači, vera u sebe dolazi, je ključan moment u vašem životu. I kada to dolazi? To dolazi kada vaše mišljenje i kada ono u šta vi verujete, kada vaša ideja, vaša ličnost, vaše sposobnosti i vaša svesnost sebe počne da bude bitnija od bilo čega drugog. Dakle, kada vaša vera u sebe, vaše mišljenje, znači, čim je mišljenje drugih ljudi, recimo, bitnije vama, kada razmišljate dosta o tome šta drugi ljudi misle o vama, ili šta drugi ljudi zapravo misle, ili kada cenite više tuđe mišljenje nego svoje, vi tada prestajete da verujete u sebe. Šta se onda događa? Događa se to da jednostavno vaše samopouzdanje, hteli ili ne hteli, pada. Ove stvari mnogo puta na nesvesnom nivou nama obaraju samopouzdanje i to je jedna od glavnih kočnica koja nas koči da budemo samopouzdani. To je kada vrednujemo više druge ljude nego sebe, znači kad smo mi sebi na nekom levom mestu i kada je mišljenje ili ono što veruju drugi ljudi i ono što je njima bitno bitnije od našeg. Tada gubimo samopouzdanje. E sada, kako postižemo samopouzdanje? Samopouzdanje se postiže tako što kada otpustimo i eliminišemo stvari koje nas blokiraju na mentalnom i emotivnom nivou. Znači, promenom načina razmišljenja postižemo promenu u našem samopouzdanju. Šta hoću da kažem s ovim? Šta je to? Na mentalnom nivou, mislim na naša uverenja, to su naše misli, naša razmišljenja, naša verovanja, naša slika o sebi, kako mi vidimo sebe, da li nas je neko možda ubedio da ne vredimo ili da smo manje dobri, pa zbog toga ne verujemo dovoljno u sebe, kada želimo da uradimo nešto što smo naumili. Recimo, želiš da priđeš devojci ili želiš da uđeš u neku ozbiljniju vezu sa nekom devojkom koja ti se već dopala. Ali u sebi imaš neki osjećaj koji tebi ne dozvoljava da iskažeš sebe. Znaš, ono, kao da se stidiš ili kao da te je sramota ili kao da hoćeš nešto da je kažeš, a ti je sve nešto glupo. E, to su te upravo stvari koje nas blokiraju u našem životu i koje blokiraju naše samopouzdanje. Znači, naše samopouzdanje ne može da dođe da izražaja ako mi ove stvari imamo u našoj glavi. Zašto? Zato što mozak onda troši svoju mentalnu energiju i trošimo naše resursno stanje na misli i na uverenja koja nam u tom trenutku nisu potrebna. Recimo, to ti isto kao da igraš fudbal i vodiš loptu i treba da predriblaš nekog igrača, ali ti sve vreme neko trči za tobom i slači ti gaće. I non stop ti gaće spadaju. I ti se non stop okrećeš i gledaš da li ti je golo dupe. E, to je isto to što mi radimo, odnosno šta nama smeta da mi budemo samopouzdani. Dakle, idemo dalje. Šta je takođe ključno? Znači, ono što moramo takođe da znamo je da ako želimo da imamo samopouzdanje u bilo kom segmentu naše svesti je da ništa ne smemo gledati kao prepreku, već kao priliku i opciju za napredovanje. Znači, svi uzmite papir, olovku i zapišite ove stvari. Znači, ništa ne smete da gledate kao prepreku. Gledajte ovako, kada pričate sa nekim i kada recimo neka osoba ili neka devojka, ne znam nija, izaziva kod vas, pomera vam fokus na nekoj negativnoj stvari ili na nekoj stvari koja vodi vas, koja vas ne vodi u to da vi budete samopouzdani.
nego vas recimo vodi u napetost, u stres, ili u paniku, ili u razočaranje, ili u tako nešto. I vi ako se ukačite za to, vas će to automatski odvesti od samopouzdanja i nećete moći da budete samopouzdani u tom trenutku, nećete moći tako da reagujete. E sad, znači zašto je to ključno? Za samopouzdanje je ključ, rekli smo dva ključa, vera u sebe i sreća, stanje sreće, radosti i zadovoljstva. Dakle, vi sve vreme, šta god da vam neko radi ili priča, ukoliko hoćete da budete samopouzdani, morate da održavate ova dva segmenta. Znači, da budete u stanju sreće, neke radosti ili zadovoljni sobom i da verujete u sebe. I na takav način non stop će te održavati vaše samopouzdanje. Recimo primjer, nemate samopouzdanja kad pričate s devojkama ili ljudima. Vi također mislite da je to neka velika stvar. Možda čak i razvijate neke filmove u glavi šta će se desiti ako pogrešite. Šta ako bi na tu situaciju gledali kao na to? E, sad, šta ako bi na tu situaciju gledali kao na to koliko sada ova osoba ima samopouzdanje dok priča sa mnom? Da li ova osoba zaista ima nešto korisno da mi ispriča? Znači, učim vas da promenite fokus razmišljanja. Da fokus vašeg razmišljanja ne bude na vama, nego da bude na ljudima sa kojima pričate. To hoću da vam kažem. Znači, da ne budete unutra okrenuti, nego da budete okrenuti ka spolje. Znači, šta ako bi recimo, znači, promenimo tok razmišljanja. Šta ako bi recimo pričali sa devojkama kao kada pričate sa mlađom sestrom koju savjetujete kako da se ponaša u školi? Da li bi onda u tom trenutku bili samopouzdani jer ste već to radili? Pa naravno da bi. Zašto? Zato što ono što ste već radili, to je za vas, vama u vašem životu poznato. Znači, šta ako bi vi mogli da pričate o vama bitnim stvarima u kojima ste već dobri i koje obožavate da radite na jedan skroz prijatan način? Znači, vaše samopouzdanje bi u tom trenutku bilo na jednom mnogo, mnogo većem nivou nego, recimo, ako se zabodete u neku misao ili u neke stvari koje vas odvlače od vašeg samopouzdanja. Znači, ovaj prvi deo što vam pričam je bitno da održite fokus kada pričate sa bilo kim, sa ljudima, u prodaju, u marketingu, u muvanju, u flertovanju, u dejtingu, kako god to želite da nazovete, je da održite fokus na vašem samopouzdanju, da održite stanje sreće, zadovoljstva. Dakle, nikako da skrećete fokus sa vašeg samopouzdanja na neke nebitne stvari. Jer te nebitne stvari će vam uništiti vaše samopouzdanje. Šta ako bi bili presrećni da jedva čekate da pričate ljudima i devojkama kako ste se proveli za vikend koji je bio urnebesan i potpuno uživljeni u tom iskustvu, prenosili sve dobre emocije koje ste doživjeli tamo? E sad, šta hoću da vam kažem? Kad ste samopouzdani, u stanju samopouzdanja ili u stanju zadovoljstva, obično tada, kada prenosite, kada ste uživite, znate ono kad se provedete negde i onda prepričavate taj događaj nekome zato što je bio mnogo dobar događaj. I onda ta osoba koja vas sluša kaže, jebote, kako si mi to ispričao, kao da sam bila tamo, evo ja osjećam ono uzbuđenje kako je bilo dobro tamo. E, to je upravo ono što želim da vas naučim. Želim da vas naučim da to samopouzdanje koje vi nosite u sebi, to stanje sreće i zadovoljstva i radosti kroz život, znate, čak i ako se ništa ne dešava u vašem životu, da prenesete, da se uživite, da vozite to stanje i da prenosite to stanje kroz vašu komunikaciju. Ok? Posle ću vam dati vežbu kako se to radi, odnosno kako da prizovemo neki osjećaj i prebacimo taj osjećaj na drugu osobu. Napišite mi samo u komentar da li svi shvatate šta sam teo da vam kažem sada sa ovim zadnjim. Znači, kada nosite neko stanje sa sobom, stanje samopouzdanja, zadovoljstva, vere u sebe i pričate uživljeni u tom stanju, uživite se u to vaše stanje i taj osjećaj prenosite, pričate sa takvim osjećajem drugoj osobi. O bilo čemu da pričate. Možete da pričate o kikirikiju, nebitno je.
žene i ovako vas posmatraju kroz jedan emocionalni filter. Znači, nas žene doživljavaju kroz emocije koje zračimo. Da li mi pričali kikirikiju, o kokicama, o bilo čemu, nije bitno. Bitno je kako zračimo, kojom emocijom zračimo dok to pričamo. Ok. Dobro, samo da pročitam ovdje. Imaćete dostupan snimak na YouTube. Tako je, da. Stanje se prenosi. Dobro. E, i recimo, šta ako bi zbog toga neka devojka poželjela izaći sa vama, jer ste cool, samopouzdan lik? Eto, samo da vas pitam. Šta bi se onda dogodilo ako bi vi od danas, kroz vaše samopouzdanje, na samopouzdan način, prenosili to stanje na devojke, na ljude sa kojima pričate? Rekli smo koja su to dva ključna segmenta za vaše stanje. Stanje vere u sebe, stanje sreće, rasterećenosti, zadovoljstva, radosti, nema blokiranosti, nema nikakvog bullshita. Znači, u samopouzdanju, da znate, nema bullshita. To su one glupe misli i glupe situacije, razumete? Većina devojaka, sad slušajte me dobro šta ću vam reći, većina devojaka sa kojima pričate će na samom početku primetiti koliki je nivo vašeg samopouzdanja, odnosno koliko vi zapravo verujete u sebe. Kako, rekli smo, vidjet će sa kojom emocijom se vi nosite dok nešto pričate. Da li vam je glas piskav, da li pričate kao ribice ili pričate kao maheri. Dakle, to su neke stvari koje se na nesvesnom nivou odvijaju, koje vi radite. I želim da od sada svesno počnete da upravljate svojim stanjem, znači svojim stanjem vere u sebe, rasterećenosti, zadovoljstva i sreće. Ukoliko uđete u neku negativnu stvar, negativnu emociju, paniku, strah, raspravu, pometnju ili bilo šta drugo, želim da se odmah vratite u stanje, ona dva ključna segmenta koje smo rekli da su bitni za vaše samopouzdanje, i vratit ćete se u stanje samopouzdanja. Ok, idemo dalje. Neko je jednom rekao, ono što je vama nepoznato, možete da učinite igru u vašem umu i da zamislite sebe samopouzdano kako nešto radite. I za čas će vam biti poznato. E sad, šta hoću da kažem sa ovim? Kada vi zamislite u vašoj glavi neku devojku simpatičnu, koja super izgleda, pa naravno da počne, ali tako, zašto? Zato što vi, ona ne mora da bude tu pored vas, dovoljno je da je samo zamislite, ali tako? Dakle, kada počnete da zamišljate nekoga ko vam se jako sviđa, ili kada počnete da zamišljate nekoga ko je samopouzdan, vi automatski u vašoj glavi doživite tu sliku i doživite to stanje koje zamišljate. Znači, šta sad hoću vam kažem? Jedna, kako bi vam rekao, jako moćna je disciplina, je ono što zamisliš u umu, naš mozak ne razlikuje realnost od fantazije. Jel kapirate? Znači, ono što mi doživimo u svom umu nema razlike od onoga što doživimo u realnosti. Zašto? Poslije vam objasniti šta su to neuronske veze. Kada vi razmišljate u jednom pravcu, recimo zamišljate sada kako ste sve vreme dok pričate sa nekim ili dok se krećete kroz neki prostor, veoma seksi, samopouzdani, elegantni i šarmantni. Aj sad zažmurite svi i zamislite takvog sebe. Sad zamislite kako dolazite do neke devojke i krećete da pričate sa njom. Na tom nivou, sa tom energijom, tako obučeni i tako izgledate. I tako se nosite. Ok, stanite ovdje. Sada kad ste već to zamislili, vaš um je to zapamtio. Znači, on je zapamtio taj obrazac.
što više vremena posvetite tom obrascu, razvijanjem tih neurona, sad možemo da idemo u detalje. Aj sad zamislite da vam je glas dubok i moćan, da devojka kada čuje vaš glas, prosto raširi usta, naježi se i kaže, wow, kako dobro priča. Zamislite tu scenu. Zamislite sada scenu kako je pružate ruku, osmehujete se i kako polako postajete intimni sa njom. Možete da zamislite čak i osobu koja, sa kojom ste nedavno pričali, a koja vam se dopada. Sad zamislite kako je govorite neku vašu rečenicu koja je vama jako omiljena da izgovorite. I kako ona na tu rečenicu počinje da se smeje. Sad zamislite kako je hvatate za ruku i krećete na sastanak. I dok idete na sastanak, vi se osmehujete, vi ste samopouzdani. Vi u tom trenutku dok hodate ka nekom kafiću sa njom, imate dva ključna segmenta, to su vera u sebe i stanje zadovoljstva. Vi ste u tom trenutku jako samopouzdani. E, stop. Sad se vratite u realnost. Vidite ovako. Vi ste sada razvili li obrazac razmišljanja, odnosno jedan program za samopouzdanje. Dakle, vaš um je to zapamtio. I apsolutno nema razlike, vaš um ne prepoznaje razliku da se to nije desilo u realnosti. Znači, ono što se dogodi u vašoj mašti je isto što se dogodilo u vašoj realnosti. Sad hoću da vam odam još jedan mali trik. Šta će se desiti ako vi u svakom momentu, kad god budete bili svesni, budete posmatrali sebe samopouzdanog kako nešto radite i budete gledali sebe iz trećeg lica? I ako to budete radili narednih mesec dana, kakva osoba ćete postati u narednih mjesec dana, ako to budete radili svaki dan? Postaćete toliko samopouzdani da ljudi koji budu pričali sa vama neće moći da vas prepoznaju. Reći ću vam još nešto što je dobro. Dobit ćete toliku moć u samopouzdanju da nećete morati čak ništa ni da pričate. Kada se pojavite u nekoj prostoriji, vi ćete svesno izvežbati i pokrete i gestikulacije i govor tela i kako se osmehujete i kakve su vam crte lica dok to radite. Da jednostavno ćete znati toliko dobro da se ponašate u klubu ili bilo gde, da devojke koje vas budu gledale ili posmatrale, već će biti primučene sa vama, samom vašom gestikulacijom, vašim stavom. Jedno veče sam ušao u klub i samo sam ovo koristio. Znači, išao sam i posmatrao sam sebe kako sam moćan i samopouzdan u klubu. I prolazio sam kroz masu nekoliko puta i devojke su počele same da me startuju. Jel verujete da se to dogodilo? Znači, naučit ćeš sa ovim da kontrolišeš masu kako tebe masa gleda. Naučit ćeš sa ovim da utičeš na to kako želiš da izgledaš u ljudskim očima. Dok se krećeš i dok radiš nešto. Samo vežbaj ovu vežbu. Posmatraj sebe iz druge perspektive kako nešto radiš. Slušaj sebe kako nešto pričaš. Posmatraj sebe kako se ponašaš i posmatraj sebe kakav ti je stav dok nešto radiš. Dok sediš, dok uzimaš piće, dok sedaš u svoj automobil, dok uzimaš telefon i javljaš. I vežbaj to svakog dana. I vidjet ćeš, znači moći ćeš da uđeš u klub ili bilo gde na ulici, na trafici da se pojaviš, bićeš toliko uživljen u svoje samopouzdanje i toliko moćan i zadovoljan sobom, da ćeš imati kontrolu gde god da se pojaviš na celom prostorijom, vidjet ćeš da su sve oči uprte u tebe.
Dakle, da nastavimo. Ukoliko vežbamo da zamišljamo određene stvari u našem umu, za naš um će to postati normalno ponašanje i osjećaj će doći kao prirodan produkt i gotov proizvod našeg uma koji smo već do sada izvežbali. Gledajte, ovo se dešava svakodnevno u realnosti. Ovo radimo, ovo možete primeniti i na drugim stvarima. Zašto? Kad nas neko iznervira ili želimo da se s nekim obračunamo, šta zamišljamo o njemu? Zamišljamo je tako kako ćemo ga prebiti, kako ćemo mu reći svašta kada se vidimo s njim. I šta uradimo kad se vidimo s njim? Isto to što smo zamišljali, je li tako? To dođe kao produkt toga. E vidite, samo sada ćemo sve te loše stvari i loše taktike prebaciti u ove moćne. Znači, nije bitno kako te drugi vide sada. Bitno je kako ti želiš da izgledaš. Jer ti imaš moć da upravljaš sa tim kako želiš da izgledaš. Pre neki dan sam pričao u mom klipu nešto malo na tu temu. Ovo je jedna jako moćna tehnika. Znači, vežbajte da se osjećate dobro i da budete svesni, da svesno upadate u stanje koje želite i da svesno posmatrate sebe kako nešto na moćan način radi. Bilo šta da vam se javi u glavi, neka prepreka, da ti to ne možeš, ili da je to ovo, ili da je to ono, ili da to ne radi. To je samo neki vaš program koji ste do sada vežbali u glavi, a to je da mislite da nešto ili ne radi, ili da nešto neće uspeti. I to je isto kao i ovo. Što više misliš da nešto ne valja ili nešto ne uspeva, to sve postaje realnije i jače. Okay. Dakle, ono što možeš da uradiš, ako ti se javi nešto što te ometa ili kontroliše ili ti govori da nećeš uspeti, jeste da vežbaš i opet zamišljaš sebe kako uspevaš u svemu tome. I vidjet ćete, taj program novi će pobediti ovaj negativan program. Ok. Pokazao sam vam kako se kreira novi program i kako se razbija stari program. Vežbe za vaš um kao svakodnevne rutine na duže staze. Znači, hajde da ponovimo ove korake. Zamislite sebe idealnog i samopouzdanog koji neodoljivo i na jedan romantičan način može da se kreće svakog dana kroz život, upoznaje ljude, priča sa njima i uživa u svemu tom. Zamislite onog samopouzdanog vas koji ima ona dva koncepta, rekao sam vam. Veru u sebe i osjeća se zadovoljno, radosno i srećno. Zamislite kako ga gledate od napred, iz profila, sa leve strane, desne strane, nije bitno, kako lepo i moćno izgleda. Sada zamislite sebe kako kada pričate sa devojkama, kao takav, njihovo samopouzdanje sa vama labavo, prosto nekada se uzbude, ne znaju šta da vam kažu, a vi ih pogledate simpatično, se nasmijete i kažete im, ha, htela si nešto da mi kažeš. Jel vidite kako ovo zvuči? Odmah mi se glas promenio, htela si nešto da mi kažeš. Kapirate? Znači, to je toliko izvežbano kod mene, da jednostavno, toliko sam puta uvežbao da budem samopouzdan, da samopouzdanje zrači iz mene gde god da se pojavim, s kim god da pričam. To nije fake samopouzdanje. To je samopouzdanje koje je ušlo u svaku moju poru, u svaku moju ćeliju. To je samopouzdanje koje zrači iz mene i sija gde god se pojavim. I ovo je jedna od tajni privlačnosti kako možete da utičete na osobu sa kojom pričate i na sve prisutne koji su tu oko vas. Ok, samo sekunda da ovo pomerim. Dobro. Znači, opuštenim i samopouzdanim glasom kažete nešto. Vidite, stvari se već sada velikom brzinom menjaju u vašem umu i ovo možete uvek iskoristiti kada pričate sa bilo kim.